Pa kao što su kolege rekle, to je opremljenje izdvojenog maksimalnog punkta za masovnu imunizaciju građana u tehničkoj školi. U toku dana završili smo 90% posla opremanja, to su preduslovi tehnički koji treba da zadovolje masovnu imunizaciju, to je direktna internet veza, računari, štapači, higijensko-sanitarni uslovi, paravani, krevet i stolice, to je jedan veliki posao, ali evo, uspeli smo faktički za 5-6 sati da osposobimo ovaj novi masovni punkt za imunizaciju, to za prvu dozu vakcine. I tu se vidi koliko je u stvari lokalna samouprava zajedno sa svojim ustanovama, javnim preduzećima, bez šije pomoći stvarno ne bi uspeli za toliko kratko vreme da osposobimo ovaj masovni punkt koliko je organizovan. Samo da kažem da se zahvalim takođe i ekipama Doma zdravlja i evo sada opšte bolnice koje će da uskoče. Naravno, uskakali su se ekipama kao ispomoć na vakcinalnom putu zatvorenom bazenu. A u tu svrhu ekipe iz opšte bolnice, 6 medicinskih ekipa, 2 sestre i 1 lekar, bit će u tehničkoj školi operativni, imenovali su koordinatora vakcinacije, to je dr. Perica, internista koji će koordinisati posao vakcinacije u tehničkoj školi, dr. Kanarina iz Doma zdravlja koordiniše posao vakcinacije u Domu zdravlja. I već od sutra ovaj punkt će biti spreman, rano vreme od 8 do 15 časova. I ovom prilikom bih hteo da apelujem na građane koji će primiti prvu dozu, da čekaju svoj red i svoj zakazan termin, dobit će ga putem SMS poruke od e-uprave, da drugi građani budu strpljivi. Republika Srbije je dobila sad velike količine vakcina i vrlo će biti brzo pozvani na vakcinaciju. Trenutno su prioritet, po prioritetima se pozivaju ljudi, konkretno danas za prvu dozu vakcine ljudi preko 75 godina, takođe ljudi preko 65 godina koji imaju dve hronične bolesti i zdravstveni radnici se danas vakcinišu već. Vidit ćemo, naravno pratit ćemo dinamiku vakcinacije i prilagođavat ćemo se ovoj situaciji, a normalno jer se menja situacija malte ne iz dana u dan, obaveštavati vas medije govore. Pošto organizacija poslova masovne vakcinacije dosta košta, svakodnevno se troši materijal u ogromnim količinima i oprema, sve su to veliki finansijski izdaci, naravno gradski štab za vanredne situacije prema specifikaciji troškova opredelio sumu za dom zdravlja, naravno opredelit ćemo i sumu za opštu bolnicu jer oni nisu pomagali svojim sredstvima ovu aktivnost, to lokalna samouprava će finansijski da podrži i podržava. Ali takođe bih hteo da pomenem i donatore koji su stvarno na poziv hitno reagovali, pružili maksimalnu finansijsku pomoć za organizaciju posla masovne vakcinacije. Pre svega zahvalio se Mišlenu, NIS Petrolu i Jazak Vodi, NAIS Tekstilu u Pirotu, Simkomu, da smo nekoga zaboravili. Pomenut ćemo drugi put ako je.